Ajmo malo, no, na noge, ajmo, ajmo, ludilo. Jao! Nijema pirko dubari. Čeka, dosta jeste, jeste, da mi uradiš od života. I vi, i Bosna. O, ljudi, dobro, znači šta, dobrodošli u novi video. Malibu, koktel je stigao, koktelčić je tu, mi smo Gračanici, spremamo se za doček. Dobrodošli u novi video. Hej, hej, dođi, dođi, dođi ovdje. Sedi, sedi. Bravo. Pozdravi Marku. Druga. Druga? Daj lepše, daj. Biću para. Biću para. Pozemiš papuče? Može. Može? Može. 37 u novembru. Tebi 37? Ja. Ne bi ti nikada. Dobro, šta hoćeš? Animaciju, zabavu? Ajmo, ajmo malo, no, na noge, ajmo, ajmo, ludilo. Ajde Miloše na noge. Šta treba da radim? Ne volem da moločne pse i gospodare na džubrene trotoare, maskir nekad navale na penđer. Ne volem one lopuže što voze tuđe kola, znaju azbuku do pola. Mi šusna dok sriču uđe, ja samo da ih ne volim, nego malo mi se igali prode. To, a tebe volem, to je fakat, ti si mi ljubav jedina. Prodat ću onu našu kućernu na lakat, pa neke sto pute vina. Napuklo srce, na dve pole, ljubav je teret pregolem. Baš mi to, što te toliko bolem, ne volem. Gdje si, Bucka? Neke ste se poređali. Lijepo, ja sam kupac i zaboravila. Pa ništa, kvasi... Ovako ću da skupim. A tvoj broj će da mi odgovara. Još jedan, dobar dan, dobrodošli na doček Mahira Molića, dobrodošli dragi gosti. Dobro, to bi bilo to. Hvala vam puno što ste nas fino dočekali, a sada pravac. Bazen! Sve je isto,
Ode si, Martine? Sigari. Ode si, Martine? Si dobar? Ajde. Aman, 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 aman. Hey, Romi, ema pirko dubari. Hey, Romi, ema pirko dubari. Kastara tulele mo drugari. Kastara tulele o kalatu. Hey, Romi, ema pirko dubari. Hey, Romi, ema pirko dubari. Kastara tulele mo drugari. Kastara tulele o kalatu. Aman, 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 aman. Ovdje proba, proba. Ja, ovaj. Platio je ulaznicu, platio ulaz, možeš da ga pustiš. Može, može, pustio. Pusti ga na bazen. Dobro. Jesse Mustafa. Sine, si dobar? Evo, sti. Evo, dobro. Završili smo sa kupanjem. Sada je trenutno 19.20. Ovdje kreće da vlada neka ozbiljna tenzija, svi su tu, trenutno se svi oblače, šminkaju, friziraju, jako su uzbuđeni. Tako da za nekih 15 minuta otprilike treba da krenemo put trga gdje se održava doček. Tako da, ja se samo nadam da će ova baterija da izdrži i da ću moći da vas snimim sve što treba da vas snimim. Eto. Ok, krenuli smo. O, Mahir se raspevava. Kao ima tremu. Kobajaki. Jesi dobro? Dobro sam. Što lažeš? Malo. Nemoj lagaj. Nisam dobro, ako ćemo iskreno. Jel da? Fokusiram se. Fokusiraš se? Fokus. Fokus je rad. Realno nije mu do života, ali dobro, preživeć. Ti si jedva preživjela onaj tvoj doček. Da. Baš jedva. Da, ja nisam. Tako bila pogubljena. Sve se nekako brzo dešava. Nije da nisi i sad. A sad si isto malo gubila. A poslije ćemo da pjevamo. Ne pitaj me noćas ništa. Da, da. She's. Sekundu, molim, sekundu! Sekundu, molim te! Molim te! Dajte, mama, da ti vraću slikaj! Da čekaj! Dajte, dajte, dajte! Ne, jesam slikas! Dosta, jeste, jeste! Evo, jeste, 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 pazi ruku, pazi ruku! Čekaj, ajde, ajde, ajde! Nema stajanja, ajde, tere dalje! Mislim da Marija nije dobro. Štakicu ima gdje pet. Jao, jao, jao. Jao, jao, jao. Jer bilo ovako ljudi u ovom gradu ikad? Ovako u garaži bilo. Mi dalje odavde nećemo. Dalje nećemo. Lijepo, tako moram ga uslikati, moram ga uslikati, lijepo, može, može. Može. A neka ljudi, vidi ti njihove sreće, čovječ. Ovo je Bina, što smo mi ovuda došli, nije bolo? Ne, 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 ne može, tamo je pravo... A ono je gore šetalište. Šetalište, Bina ide na tamo se peva, ne na ovamo. Zdravo. Ajde, ovoj ženi ću da se ja. Kako ste, gospođo? Da te vidimo! Jeste dobro, gospođo? Možda ćemo se djevojčicom pozdraviti. Evo može. Eto mi. Mariju! Ajmo, ćere Miloše. Viš da te zove čovjek. Ajmo. Šta mi uradiš od života? Šta mi uradiš od života? I vi, i Bosna! Mamice, Mila, evo ga starim. Otvori je! Ćao! Ste dobro? Evo. Ajmo, Miloš, hvala. Evo, ne vredi, hvala. Sad ću izaći ja, pa ću otvoriti vama, okej? Okay? Sad čekajte. Polako, polako, samo polako, samo polako. Slabo mi tu izvrlo. Polako, samo polako.
Yeah!
da odjavim ove događaje. Uglavnom ljudi, hvala vam od srca, hvala vam što ste glasali za sve ove mlade ljude i majhere i sve moje ostale kandidate. Divni ste ljudi, ja to znam. Majhere, slušaj ovo. Ovo je jako važno što ću ti kažem. Večeras, moja uloga prestaje. Sve što sam ti govorila, ja bih te najljepše zamolila da sprovodiš u delo tokom tvog daljeg života. Jel' okej? Hvala na pažnji, do uđenja i prijatno. Znači, jedva smo živu glavu izvukli. A? Idemo duđemo u auto. Kako ti se činilo ovo, a? Pa, majte, ne su nam nikad u tebi, pa ili se, Iša. Ja samo idem tamo gdje je dobro, jesi nisam primetila. Sedeli su nam ljudi po kolima. Nemo da gledaš, nemo se, nemo da zaboravi. Pa ništa, samo ću da ispostavim Mahiru račun. Pa nije sad, najbolje sad da se nervira. Vidio sam da su jedni. Sedeli sve. Ovo ovdje bilo. Pa jesu, bo, kod mene smeća bilo na ovdje. Nije. Ovo ovdje. Mahire, slušaj ovako, plaćaš učešće ovaj za kasku. Šta da ti kažu? Znači jedna od reog rebotine. Poliranje, tako je. Morat će da plati, ne šalim se. Evo i ovdje. Nema veze, to je što je, šta da radim. Poliranje. Dešava se. Na posred. Za finale. Andiamo! A te su novci, Miloše? Malo pre sam išla kada sam krenula kući do Mahira kod kuće. Ove, želeli smo nešto, želeo je da dođem kod njega kući, da malo u miru popričamo on, njegov tata i ja. Nakon toga smo sjeli u auto i krenuli za Beograd i desilo se to da je Španija dala go 1-1. Italija je prošla, ali Miloše tiket. Riknu, Rikavela. Lep dan, lepo iskustvo za kraj ovog videa. Rekla bih da se večeras izvanično završava moja uloga mentora nakon ovog dočeka. Bila je ovo jedna turbulentna dvogodišnja sezona Zvezdi Granda. Hvala svakoj osobi koja je makar jednu poruku poslala u finalu za moje kandidate. A za sve vas koji ste u onom broju i onoj količini glasali za Mahira, znate koliko sam vam zahvalna na tome i prvenstveno on. Sa druge strane, ovaj, moram da kažem i ja, jel te, kao izvođač, umetnik, veliko hvala. Pa slobodno mogu da kažem svakom mestu na koje sam kročila u Bosni i Hercegovini, jer se zaista potrudite da se osjećam kao kod kuće. I zaista ste veličanstvena publika i na tome vam beskreno hvala. Tako da, eto, mi smo krenuli za Beograd, idemo lagano kući u neke nove misije, u neke nove pohode. Ja uskoro krećem i ja malo da pevam na svojim koncertima, ali o tome u nekom sljedećem videu, pod pretpostavkom da ću, obzirom da danas je ne znam koji dan i ne znam kada ćete vi ovo gledati, danas je 6. a ja već 9. Možda, ovaj video verovatno gledate u ponedeljak, a pre toga ja u petak i u subotu imam neki svoj koncert zakazan, tako da ne znam da li ću uopšte taj vlog da snimam i ne znam da li ću uopšte da snimam više te vlogove, obzirom da mi sada kreću prave moje poslovne aktivnosti, da se malo vratim u ulogu pevačice, što se kaže. Tako da nemam pojma da li ću to snimati, ali to, možda to negde malo zavisi od vas. Tako da, šta da vam kažem, još jedan put hvala svima, idemo za Beograd da se odmaramo i u nove pohode i u nove pobede. Miloše, a tebi i mene čeka puno još avantura i već ukoliko sutra novi tiket. Laku noć, like, share, subscribe, bye.